nisam legao ni s jednom ženom, niti ću leći dok ne bude ta koja treba da bude moja žena za taj brak. Ja sam u jednom momentu krenuo da me opada kosa, koliko sam se ja nervirao. Te iste veze u koje vi ulazite će vas ostaviti na kraju duplo, ako ne i troduplo praznijim nego pre nego što ste ušli u tu vezu. Bog, Nikola, za tebe ima ženu, spremnu za tebe. Čeka i da ona i ti se izgradite karakterno i da ti on pošalje. Zamisli kakvu ti preljubu činiš i prema Bogu i prema tvojoj ženi sutra, spavajući sa nekom drugom ženom. Pozdrav svima i dobrodošli u drugu epizodu Gorki podcasta. Pre nego što krenem sa mojim sledećim gostom, pre nego što ga najavim, želim prvenstveno da vam se iz srca zahvalim na neizmernoj podršci na prvoj epizodi. Izgrmela je prva epizoda, kao što bi rekli neki. 5.500 pregleda do sada, toliko komentara, toliko mailova od vas svih, podrške, pisali ste mi da sam vam promenio gledište na život, pokrenuli ste se i to je na kraju dana nešto što sam i želeo da postignem. Naravno nisam očekivao da će to da bude u prvoj epizodi, ali eto, desilo se, hvala Bogu na tome, to mi je i bio cilj da ljudima pokažem da postoji neki alternativni način života koji zapravo nije alternativni, ali smo ga mi zaboravili uveliko, koji donosi mir, koji donosi sreću i tako dalje. Hvala vam neizmerno na tome i potrudit ću se da je ne izneverim vaše očekivanja, dovodeći što bolje i što kvalitetnije ljude koji imaju što bolje iskustva, da bude eto na slavu Bogu i da se njegovo ime proslavi kroz ovo što mi je i na kraju dana jedini cilj. Tako da neizmerno vam hvala na svemu ovome, mnogo mi znači, srce mi je puno zbog svega toga, tako da eto da ne dužim mnogo. U ovoj drugoj epizodi nam dolazi dečko koji je nekako ceo život proveo u nekoj, kako da kažem, senci svojih nekih prijatelja, poznanika, porodice i tako dalje. Nije bio shvaćen, nije bio prihvaćen, nekako ljudi su okretali glavu kada ga vide, nisu hteli da se druže sa njim baš zato što je bio drugačiji i on sam za sebe kaže da ga je nekako Bog vodio kroz sve ovo, da ga je savest ga je sve vreme, čak i ako nije znao za Boga, savest ga je zvala i nekako opominjala da to što rade drugi nije ispravno. Svidjela mi se njegova priča, on i ja se znamo, eto, upoznali smo se i nadam se da će vam se svidjeti njegova priča, nadam se da će biti eto Bogu na slavu, a i svima nama eto i vama na izgradnju. Tako da uživajte. Nikola, pozdrav. Pozdrav, pomaže Bog. Bog ti pomogao. Nadam se da ti se sviđa ova najava kako sam te predstavio. Pa slažem se sa većinom stvari, ali nije da nisam znao za Boga, postalo je to znanje o Bogu od kad znam za sebe, ali nije to bilo toliko kao kad neko uzme da čita Sveto pismo i izučava u stvari Božju reč. Onda ti tek vidiš koliko nemaš pojma, dok ne kreneš da radiš s tim. Apsolutno. Eto, tako me nekako vodilo da ga tako nazovem. I ja mislim da će ljudi generalno da im se svidi tvoja priča baš iz razloga što je nekako drugačija nego priča svih nekih naših vršnjaka, kroz šta su prošli, kakve životne okolnosti su ih zadesile, pa i eto na kraju pričat ćemo i o tom nemilom događaju smrti tvog oca, ali ajde za početak da počnemo sa tim. Reci nam kako je izgledalo nekako tvoje detinjstvo, kako si se ti tu, ajde kažem, nekako pronašao, kako si video da to što drugi rade zapravo nije ispravno. Da li si ti to vidio da li ti to porodica usadila, taj neki poziv neki za nekim moralom, racijom ili šta već, šta god da je to bilo na početku. Kako izgledalo nekako tvoje detinjstvo? Ti si odrastao, jel tako, u Kikindi, to je malo mesto u Srbiji, na severu Srbije, u Vojvodini. Kako si nekako ti, eto da kažem, i isplovio na tu neku površinu gde si mogao da kažeš za sebe da si eto kao osoba koja ima neki stav na kraju, i o tome ćemo pričati. Ali kako izgledalo tvoje detinjstvo, da kažemo, na početku? Pa, detinjstvo kao i svačije, svaki život ima neke probleme. Daj da ne krenem s problemima odmah, da ne ispane negativno.
roditelji gledaju da ti obezbede najbolje, kao što i svaki roditelj gleda svom detetu da obezbedi najbolje, jel te, niko neće uzeti, što kaže u Svetom pismu, nijedan otac neće uzeti sina da umjesto ribe da mu da zmiju i umjesto hleba kamen. Svi gledali su najbolje da mi pruže u tim situacijama i okolnostima koje smo živjeli. Tako da, ko i svako drugo normalno detinjstvo, hvala Bogu, zahvalan sam Bogu što sam među posljednjima dobio internet, kao u kući i ostalo, među svojim vršnjacima. To je bilo ono klasično detinjstvo da se vi igrate napolje i kao kući da si, kad vidiš da se upajala lampa na putu, da si tad već kući, znaš. To je bilo to klasično detinjstvo na ulici, nisam bio toliko zatvoran tim tehnologijom tom, dok su svi moji vršnjaci imali internet, tamo ja sam posljednji dobio i to sam mnogo zahvalan na tome, jer te kasnije vidiš koliko to donosi socijalne neke probleme, da ljudi ne znaju da pričaju, da ne znaju neke stvari, da su klasičan ti je primjer, eto, dođeš na neki rođendan, deca danas dođu na neki rođendan, na neko okupljanja, svi čačkaju telefone, niko ni s kim ne priča, ne igra se žmurke, ne igraju se neke stvari, klikeranje, na primjer, neke stvari koje su se pre radile, igrale, tako da, to je samo primjer, ajde. Normalno detinjstvo, ne znam, imao sam tu neku, kažem, savjest, ne znam kako bi to rekao, osjećaj za te neke stvari, osjećaj za dobro i loše, baš bi to tako nazvao i rekao, što i jeste sama savjest, Bog, to je ono preko čega Bog komunicira sa svakim pojedincem, pa i sa mnom, i sa tobom, s kime god. Sad, koliko čovjek dopusti da se ta savjest uprlja time što upražnjava ove popularne, nazovi stvari, koje su stvari grešne, a koje svi prihvataju, jer većina radi, a ne zato što ne gledaju da li je to ispravno, nego da li to većina radi, znaš. Tako da, normalno detinjstvo ne bi se poželio, zahvalan sam Bogu na mojim roditeljima, opet kažem što su mi pružili tako nešto i što su me, rekao si tamo da li sam to pokupio od roditelja, to je i od roditelja i od situacije u životu koje su, i negativne situacije u životu koje su bile tu kao pouka kako ne treba da radi čovjek u stvari. I hvala Bogu opet da mi je dao to nešto, opet ponavljat ću se 1000 puta kroz ovo slava i hvala Bogu stvarno, jer da nije bilo njega, ko zna da bi završio, verovatno, tako da, to je neka ukratko opširna priča. Da, neka retrospektiva, da kažemo. Svidjelo mi se to kad si rekao da si ti već kao mali imao neku vrstu uvida u to šta je dobro, šta je loše. I to je zapravo i velika istina. I evo i gledaoci koji ovo gledaju mogu da se poistovete sa tim u smislu razmislite, evo kao neki zadatak, razmislite da li ste vi kao mali već znali neke stvari koje nisu dobre, a koje vas majka ili otac nikada nisu učili. Mislim, meni majka nikada nije rekla, sine, pogrešno je da ubiješ čoveka. Da. Ni tebi. Zašto bi rekao malo dete? A ti si to znao, znaš. Mislim, nekako postoji neke stvari i postoji ta savjest u nama koja naravno vremenom kako je mi prljamo i ignorišemo i tako dalje, ona polako jenjava. Znaš, tako da to mi se mnogo sviđa što si rekao. A reci mi, na primjer, da li se u tvojoj porodici pričalo o Bogu, pričalo o moralu, da li su te tvoji roditelji nekako, kako da kažem, učili tim nekim vrednostima koje sada posjeduješ ili si to tek kasnije u životu naučio? Ne znam kažem da me nisu vaspitali, oni su, radili najbolje kako su mislili u tom trenutku, kako su oni učeni, prateći tradiciju, prateći neka njihova učenja od njihovih roditelja koje su pokupili, ali kažem, gledajući više njihov primer nego priču sa njima, u tim ranijim godinama detinjstva, po tome sam mogu da vidim, jer to nije što su moji ljudi, obično svako ima da hvali svoje, znaš, ali stvarno to su ljudi koji uvek gledaju nekog drugog, a najmanje zapostavljaju sebe, najmanje gledaju sebe, tako da kroz njihov primer, jer smatram da deca posebno prate primer roditelja, ne tako što im ti priča, naravno tu ide i priča uz to, a pogotovo kasnije u tim nekim adolescentnim godinama gde je srednja škola, gde je osnovna škola, taj prelazni period, gde ti već imaš neke probleme, prva, ne znam, neke te što se dešavaju kao simpatije, što je popularno nešto što su ljudi nametali, ili ne znam, neke druge probleme o kojima inače uopšte nevezano za mene sad govorim, deca pričaju sa roditeljima ili su zatvorena po tom nekim pitanjima, u zavisnosti kakav imaju odnos s roditeljima, jel te? Tako da i priča i ugled na neke stvari koje oni nisu dobro radili. Tako da, ali najmanje da sam ja nešto pričao s njima oko Boga, vamo tamo, to je bilo klasično slavljenje slava, što se radi po pravoslavlju i tim stvarima.
najmanje priča sad o tome konkretno, ono, samo kao tradicija, samo poštovanje, zašto je to tradicija, to su naši poštovali, to je naš pradeda, deda poštovao i kao i sad mi to. Niko ne prispituje zašto vamo tamo, ali da ne zarazimo to. A reci mi, na primjer, evo sad, kako gledaš i sebe i neku decu današnju i nekako vidiš celu tu sliku, šta misliš da je nekako najbitnija stvar, eto ako si razmišljao nekada o tome, šta misliš da je najbitnija stvar kod vaspitanja dece? Šta misliš da je najbitnija stvar, ako možemo da nabrimo jednu stvar, da bi tebi dete sutra bilo ispravan čovjek i da bi poštovao neka pravila koje su onako ispravna i tako dalje. Šta misliš da je najbitnija stvar kod nekog roditelja da uradi, eto neki roditelj možda koji to sad gleda i zanima ga? Mislim da je najbitnija stvar da bude pravi primjer svom detetu. Jer deca, opet kao što sam rekao, neće dete od 3 godine da te sluša šta mu ti prije nemoj ovo, nemoj ono. On će to da proba da radi, ali ono će gledati da prati tvoj primjer kao oca, jer je otac obično taj koji je dominantni, ne omalovažavam nikoga, ali kažem, realna situacija neka, zavisi od porodice do porodice, opet kažem. Primjer, jednostavno. Taj otac bi najbolje bilo da čita Sveto pismo, da vidi, da i on sam spoznaje, da to kasnije može da prenese na sina, jer to su neke stvari koje stvarno pomažu životu, kao što ćete imati priliku, evo nadam se, ako da Bog, da čujete u nastavku kako je meni Bog pomogao za mnoge situacije u životu, pa i za ovu. Tako da, to je definitivno primjer, ono kako radiš. Ne može sad neko, evo sam da se opet, ne može sad neko da mi kaže, ima one klasično kao, nemoj da pušiš, znaš, jel pušiš, brate? Ma ne pušim, znaš. Izvodi, pali cigaru. Pametno, znaš. A lekar je, na primjer, znaš, on promoviše zdravlje nešto i onda vidiš njegov primjer. I on će da te leči, na primjer dajem. To ćemo i posle da pričamo o tome i o lekarima i o zdravlju. Ne, to se sad uzu primjer zašto je dobro došlo. Jasno. Odlična analogija u svakom slučaju. Dobro si me podsjetio na imam jednog prijatelja koji ima, eto, već ima dete, klinca, ne znam sad već 7, 8, 9 godina i on kaže... I on cijelo njegovo detinjstvo on ga je učio pravim stvarima, što kažeš ti na primjeru je pokazivao i tako dalje, ali znaš kad se stvori malo onaj nekako bunt kod dece, pogotovo u tim mlađim godinama kada oni hoće nekako da postanu i samostalni, kad više nisu oni zavisni od oca i tako dalje, i onda sve bi da radiš suprotno nego što tvoj otac radi, naš. Sve bi ti nekako a zapravo to ne ide tako, jer tebe, ako je neko učio u životu, učio to je tvoj otac i od njega si vidio što ti kažeš taj primjer. I sad on priča sa svojom ženom i on kaže njemu njegova žena, pa kaže da, on kao, takav mu je period, kaže, ali ti ne znaš, kaže, da ti kad odeš od kuće, ja sam njega posmatrala, kaže žena njegova, kaže, on isto pere zube kao što ti pereš. On se isto tušira kao što se tušira. On isto oblači majicu kao što ti oblači. On sve isto radi kao i ti, bukvalno. Tako da, to je bukvalno, ja mislim, najbolje što si ti rekao, da ti njima u praksi daš primjer. Tako je. Kako se radi. Ok, ti kad njima pričaš. I pričom može nešto da se postigne. Ali teorije nema. Ali, hoću ti kažem, dete kada vidi, ono to i radi. I nije džabe Isus rekao u Bibliji da je oko svetiljka telo. Tako. I da ako je oko bolesno, cijelo je telo bolesno. Znači, jednostavno moramo da čuvamo svoje oko, a nažalost ima danas dece i tako dalje koje žive u raznim nekim okolnostima i tako dalje, koja nisu, ali eto, Bog se bori i za njih kao što se i za nas izborio na kraju dana. Ali reci mi, ajde, ti si odrasto malo i, na primjer, taj glas te i dalje vodio, je li tako? Naravno, kroz ceo život i tako dalje. Osnovna škola, srednja škola. Kako su tvoji nekako vršnjaci gledali na to što ti nećeš da imaš devojku? Što nećeš da radiš neke stvari koje su oni radili? Što nećeš da, na primjer, ja ne znam da li je to bilo kod tebe u školi, ali kod mene, na primjer, da li je to bio 5., 6. ili 7. razred, bilo je nekako ne samo prihvatljivo, nego si ti bio baja, na primjer, ako juriš devojčice po školskom dvorištu za vreme velikog odmora i da ih lupaš po zadnjici. To je, na primjer, bilo kod nas to se radilo, to je svako radio. Katastrofa. Ako to nisi, ti si gej, ti nisi prihvaćen, ti nisi ovo, ti nisi ono. I tako da, eto, zanima me tvoja neka perspektiva, kako si ti se nekako tu snašao izborio? Ja nisam savršen, nije da sam se izborio, to su ti peri, ja sam donekle, kažem,
išao sam po savjesti, mnogo me sačuvao, na primjer, tim periodima krećeš da ideš po klubovima, alkohol, sve to u školama. Ja znam, evo, na primjer, moji vršnjaci, važno da kažem, kad smo krenuli u srednju školu, nažalost, sramota me što sam išao u školu, ali kažem, kad su krenuli u srednju školu, upoznavanje, znaš kako to ide sve 5, i onda, znači, bukvalno niko nije pušio, svi sve 5, treniram neki sport, znaš, bavim se nekom aktivnošću, hraniš se kako se hraniš, ajde to toliko sendviči vamo tamo, da ne zalazim u to, ali klasika, znaš, zdrava deca nisu toliko bilo iskrivljena po tim nekim stvarima i onda vidiš samo jedan je krenuo da puši, isti dan svi su propušili, isti dan, isto, samo se gleda, vidiš neku, sećam se slede na klupi, ne osuđujem nikog, ja nisam savršen, niti ja mislim da za sebe da sam ja bolji od bilo koga, znači od tebe, od bilo koga, ja mislim da sam ja najgori, da imam mnogo na sebi da radim i osjeću pri tom mišljenju, jer svako treba da gleda da se bori sa samim sobom, ne da se poređa s nikim drugim. U svakom slučaju, sedite na klupu, i svi prolazi neka devojka i svi gledaju, ovo kako bi je razvalio, vamo tamo. Meni to nije, uopšte nisam mogao da gledam tako nekog kao objekat, razumeš, uvijek sam gledao sam ja da imam devojku, a uvijek sam gledao ništa pre braka. Znači uvijek je bio to nešto, meni to mogu da posvedoče mnogi ljudi koji su me znali iz tog perioda. Nisam čitao Sveto pismo, ali tad je u meni bilo ništa pre braka. Što se tiče tih nekih odnosa koji se tad rade uveliko, a danas već sa 13, 14, 12 godina čak. To su neke, baš katastrofa stvari koje se danas propagiraju u tim uzrastima kao nešto normalno, da ti treba da probaš umjesto da se čuvaš za brak i tako te neke stvari. Isto, na primjer, za alkohol, svi piju, puše alkohol, ja neko u klubu udara muzika, satanistička, sve kola, pare, droga, kurve, samo to i svi džuskanje, svi skaču. Mene uopšte nije privlačio, na primjer, da ja pušim, da pijem, razumeš u tom, ja samo išao tamo, eto tako, bio sam i ja problematičan što sam uopšte išao tamo, na ta mesta, ali kažem, Bog me opet izolovao u tom smislu da ja nisam gledao da ja nekog sad, da ja spavam s nekim i time mogu da se pohvalim. Mnogima je sad ovo za ismevanje, ali ja nisam legao ni s jednom ženom, niti ću leći dok ne bude ta koja treba da bude moja žena za taj brak, kakav treba da bude, kakav je Bog pripisao, jel te? Tako da i meni to nije za ismevanje, nego za pohvalu, što bi svaki muškarac trebao da neguje. Jer evo, mi imamo danas epidemiju gde se brakovi, raspadi brakova. Pogotovo kod popularnih ličnosti na koje se ugledaju današnji mladi, većinski, a i stariji. I bilo da su to pevači, da je to muzička industrija, modna industrija, filmska industrija, ne znam, sportska industrija, šta god. Znači, može da se primeti da su brakovi u rasulu danas, da nema dobrih porodica, jakih porodica iz tih razloga. Kažem opet, Bog me sačuvao preko savesti dosta. Nisam gledao to, ljudi su baš kako kažem, ti ne gledaš ovo, ti ne gledaš ono, uvijek sam gledao da ja ulazim u društvo, niko nije setio da zove, vamo tamo nekad i zovu, znaš, ali većinski sam se ja nudio, nametao da kažeš, da bi bio kao u društvu nekom, znaš. Ali većinski nisam bio pozivan. A reci mi, kako su tvoji vršnjaci gledali na to? Šta su ti oni govorili? Šta su pričali kada ti nisi hteo to da radiš? Kada nisi hteo da prihvatiš, kada su ti nametali da budeš takav? Šta su ti generalno pričali? Šta je bilo, ajde kažemo, šta je bila glavna stvar zbog koje, znaš kao, mogu pređem preko ovoga, ajde ne radiš i ovo, ajde ovo. A šta je bila nekako glavna stvar gde su oni bukvalno ti si brzo? U tom dobu nisu bili još toliko da su me odbacili, jer nisam još čitao Sveto pismo, sad sam ja hardcore za njih. Dobro, doći ćemo do toga, da. Sad sam ja hardcore, znaš. Ali hoću kažem, u tom dobu još nije to toliko bilo razvijeno, još nisam bio toliko teološki oplemenjen, da kažem, u tom vidu, ali bilo je fazom da ti izbjegavaju jednostavno, neće te zovu, znaš, šta će nam znaš, i onda kao fore, znaš, da ti moraš da uđeš u društvo, ako hoćeš da uđeš u društvo, kao i danas što se propagira, hoćeš da budeš cool, hoćeš da budeš u nekom cool, popularnom društvu, pod navodnicima, jer svi kao idu tamo su cool likovi, znaš, kao vamo tamo, devojke, ne znam, moraš da puši cigaru, nije puši cigaru, ma šta će nam on nije frajer, znaš, šta će ja isto mogu sa tom da se poistovetim, jer sam ja jako slično detinjstvo imao kao ti, gde sam uvek bio neki, kažeš, outsider, uvek sam bio neko ružno pače u svim društvima, u osnovnoj školi i tako dalje, gde jednostavno nisam hteo da prihvatim neke norme koje su već ustaljene, da kažemo, u tim školskim ustanovama, na koje profesori ne obraćaju pažnju, učitelji, profesori i tako dalje, razredne starešine.
Ja nisam hteo devojčici da lupam po zadnjici. Ja nisam hteo da, razumeš, da radim te stvari i tako dalje. Znaš, jednostavno nisam to smatrao da je to nešto, znaš, i zbog toga je bilo ti si gej, ti si balerina, ti si devojčica, ti si ovakav, ti si onakav. Znaš, i onda je to, da kažeš, stvorilo u meni neku auru gde ja nisam nikome dopuštao da mi pristupi na bilo koji način. Čak i ako su to neki dobri ljudi. I na kraju je to u meni stvorilo veliki ego sa kojim sam ja tek kasnije, ja nisam ni znao za to, tek kasnije sam ja morao da se izborim sa tim kada sam saznao za Boga, za Bibliju, što ti kažeš i tako dalje. Tako da li je, na primjer, i kod tebe to možda stvorilo neki odbrambeni sistem, da si stvorio neki krug oko sebe, da nisi dopuštao ljudima da ti priđu, baš iz razloga što si bio na meti, da kažem, na nišanu. Da. Imao sam dostojanstvo, ali sam bio otvoren i dalje. I dalje sam bio otvoren za druženja, za bilo šta. U smislu, mogu ni da pričaju svoje, ja opet ne gledam to i ne interesuje me, znaš, ali opet tu smo. U tom smislu. Ništa sad ono da sam ja bio zatvoren, da sam ja lupo ego, da sam ja bio, ajde, ne treba mi niko, sam ću i taj fazon. Nisam bio u tom fazonu, jednostavno, gledao sam uvijek da pravim neku šalu, jer uvijek sam, ne znam, za te, na primjer, devojke i ostalo, uvijek sam razmišljao, dok sam tražio devojku i tako da ja gledam veze i tako to, te nakaradne stvari, ajde sad da dotičemo se posle, nadam se. Nikad nisam gledao da ja sad, i kad bi bio s nekom devojkom, gledao bi je, uvijek sam razmišljao da treba da je gledam kao da je to nečija ćerka, kao da je to tvoja ćerka danas sutra ili nečija, da postupaš prema njoj kao prema svojoj ćerki. Kako bi ti voleo, tad sam gledao, a stvarno tako sam gledao, kako bi ti voleo da neko postupa prema tvojoj ćerci, tako da ti postupaš prema toj devojci. Ali to je baš nekako, iskreno ti kažem, to je baš, mislim, ja nisam gledao na taj način, to je baš nekako, baš te je Bog čuvao nekako kroz savez da gledaš na taj način. Da li je to bio uticaj porodice ili okruženje u kom si odrastao ili tako dalje, ne znam, ali zaista je to bilo, čuvao te je Bog, sigurno. A reci mi, na primjer, koji je, hvala Bogu, koji je iz tog, da kažeš, prošlog života pre nego što si saznao za Boga i to, koji je nekako bio moment koga se ti najviše onako nekako kaješ, koji nikada ne bi želeo da ponoviš, jer možda ima nekih ljudi koji se trenutno nalaze u takvim iskušenjima, a koji ne znaju šta da rade, vuče ih ovaj svet, ali opet ne znaju na koju stranu da idu. Koji je nekako događaj koga se ti sećaš onako, koji ti nikada neće izaći iz glave, da možeš da vratiš vreme, nikada ga ne bi uradio, na primjer. Da li postoji tako neki? Na primjer, uopšte pristup devojkama u tim godinama. Uopšte da ideš ti za nekom devojkom. Koje su to godine? Godine, bilo koja godina, gde se nameće. Ti danas je to normalno i sa 10 godina, sa 11, 12, nažalost. Nekad je to bilo kao prva devojka vamo tamo. Ne treba uopšte da tražiš devojku u tim godinama. Olako se shvataju te ljubavne veze, gde na kraju neko može da ostane osakaćen. Pa evo koliko imaš ubistava. Statistički kad pogledamo koliko ima ubistava, samo ubistava zbog tih veza i ostalo, ja znam i slučajevi iz mog mesta i drugih mesta i takođe statistički šta je najgora. Nije najgora smrt svog bližnjeg, na primjer oca, nešto, nego najgore kad raskine, ono statistički što je rađena. To najviše pogađa mlade ljude. Da. Baš iz tog razloga. Znači, radiš na sebi, najviše se zbog toga što sam uopšte išao, ja sam došao jedan trenutak, nisam imao nikad devojku da kaže ja nikad nisam ni ono da smo nešto ljubili, da nešto, znači ona uvek je bilo kao šetanje, upoznavanje, ali neki veći vremenski period da se ti vežeš za tu osobu, ali ništa ne bude, nije ono da se vi idete jedan kod drugog, ništa, znaš, ono, Bog me neko, kažem ti, stavio me u tu situaciju da imaš kao devojku, ali da nemaš devojku isto vreme, kao, kako da ti objasnim to? Tu ste, ali niste zajedno, znaš. I poenta toga je bilo, ja sam u jednom momentu krenuo da me opada kosa, koliko sam se ja nervirao, ono, i ostalo. Sklanjaš se od devojaka, to mi je jedino, ono, što se kajem baš, ono, što istrošiš vreme, možeš mnogo da narušiš svom zdravlju i mnogo ostavlja naš, ono, ali opet, kajem se i nekajem se da možda nije bilo toga, možda ne bi došlo do svega ovoga, razumeš, te neke greške su ti učinili danas kakav si ti, možda su ti doprinili na toj nekoj perspektivi, ne kažem da treba da namerno neko greši, nego jednostavno kad vidiš zlo sklanjaš se njega, mudro se sklanjati se od zla, što kaže Sveto pismo. Evo ja da dam svoje iskustvo, pošto je to rekao si sa devojkama, ako ti, na primjer, mene pitaš ko je meni bio neko najgore iskustvo kojega se ja nerado sećam, to je upravo to što sam ja imao devojku. To je bilo upravo to, jer kako da kažem, nije problem to kada ti si sa njom sada i ti sad, nije problem je naravno, ali ne pričamo mi ovo iz razloga što mi mislimo da ljudi ne trebaju da se žene, da ne trebaju ovo, da ne trebaju ono, nego jednostavno te iste veze u koje vi ulazite,
će vas ostaviti na kraju duplo, ako ne i troduplo praznijim pre nego što ste ušli u tu vezu. Ja sam imao, evo iz ličnog iskustva, ja sam imao devojku, ja sam nju, mnogo sam je voleo. Bio sam zaljubljen u nju do ušiju i tako dalje. Ali ja sam imao problem, eto, mogu i u nekim od narednih epizoda da ja ispričam i moje životno iskustvo koje mislim da će da bude baš onako ljudima na izgradnju. Imao sam devojku, mnogo sam je voleo, ali u tom periodu života sam baš bio u jakoj depresiji, anksioznosti. Nisam znao da li ja sebe volim, kamoli da li mogu da volim drugu osobu. I ja sam onda ušao u vezu, svašta se tu i dešavalo i tako dalje. I na kraju sam raskinuo sa njom. I ljudi moji, meni je 2 godine, možda čak i više, trebalo da se ja oporavim od tog traumatičnog iskustva koje sam imao sa devojkom. Znači, traumatičnog. To je bukvalno, to sam pričao i u prošloj epizodi, to je bukvalno kao da ti je neko umro. Znači, bukvalno kao, pazi, ajde umre ti tetka. Da. Mislim, ajde kao, ti su tetkom, znaš, viđate se možda jednom nedeljno, jednom mesečno, jednom godišnje. Ja sam se to devojkom viđao svaki dan skoro. Pričali smo svaki dan. Znaš, to je mnogo drugačija stvar nego znaš, da ti umre neko drugi, ili baba, ili, ne kažem, naravno, ima slučaja, ali, hoću ti kažem, ljudi su zbog toga spremni na samoubistvo. Spremni su da počine neke stvari koje nikada ni u snu ne bi razmišljali da počine, znaš, i to je tlo, đavoljevo tlo, da toliko deluje na vas, da vas toliko ubedi da ste vi bojem, da ste vi neko i nešto, razumete, a zapravo niste. Zapravo niste. I kad pogledate i sve te filmove koji se prave sekularne i tako dalje, Toma, Zdravković i tako dalje, to je sve nekako, cijela ta priča je nekako njegova zbog neuzvraćene ljubavi. Znaš, i onda je on zbog toga krenuo da pije, on je zbog toga krenuo da bludniči i tako dalje. To nije bojem. Ljudi, Toma Zdravković nije bojem. Toma Zdravković je bludnik. Toma Zdravković je bludnik. Nisam ja neko ko će da sudi o tome, naravno, Bog je taj koji sudi, ali sudeći po njegovim delima i sudeći po filmu koji je napravljen, plaču, ljudi plaču. Zbog čega plačete? Čovjek je bio alkoholičar, kockar, bludnik. I onda ćemo mi da se ugledamo na takvog čovjeka i da plačemo za njim. Razumete o čemu vam pričam? Znači, po meni je najgora stvar, i evo, Isus i to kaže u Bibliji, kaže, rečeno vam je, Mojsije vam je rekao da možete, kaže, da ostavite vaše žene ako im date knjigu rasposnu. Kaže, ali ja vam kažem da ne ostavljate svoje žene ni zbog čega, osim zbog preljube, zbog bluda. Koliko Isus daje važnost na toj preljubi, na bludu, a vi preljubu činite onog trenutka kada se nađete u krevetu sa bilo kojom osobom koja nije vaša žena ili za žene koje nije vaš muž. Znači, to je blud i to je preljuba. I to ne može niko da mi ospori da to nije preljuba, da to nije blud. To je blud. To je preljuba. Ili ako slučajno u mislima poželiš tuđu ženu i to je isto preljuba. Znači, ili razvedenu ženu i to je isto preljuba. Tako je. I ista situacija je i ne samo što će ti odnosi, ne pričam samo da se nadoveže na početku ono što si ti rekao, ne samo što će ti odnosi da utiču na tebe, ne sad da ti mi pričamo, ne treba da imaš devojku, treba da ceo život živiš sa mačkama, sa psima, ili ti devojku treba da živiš ne znam, da juriš karijeru, vamo tamo, ne. Poenta je da radiš na sebi dok si mlad. U tim godinama ti ne treba, jednostavno ti još nisi sazreo u tom smislu, jednostavno promoviše se na sve žive strane kako je dobro da ti spavaš sa što više momaka, devojaka, i to nam je evo, filmska industrija, samo da krenemo od filmske industrije, modne industrije, način oblačenja, danas sutra će tako da se ugleda dete, sve to vuče svoje, svaki konac vuče svoj drugi konac i dolazimo do toga da su, evo, posljedice kakvi su nam brakovi danas, kakvi su nam porodice danas. Znači, poenta je, čuvaj se, bićeš dijamant. Čuvaj si ti ženu, bićeš devojko, bićeš dijamant za par godina. Naćeš dobrog muža, moralno. Jer lako je da ona, razumeš, se skine gola i da ide u ulicu. To je najlakše. Uzmeš, izađeš danas par klika na sajtu, možeš da se samo zadovoljavaš, nažalost. Isto tako par klika možeš da naručiš neku ili ta neka da naruči nekog drugog da spavaju. Znači, čuvajte se za brak. I evo sad, šta sam teo da kažem, Isus koliko važnost daje na tome. Ni za jedan drugi greh
On ne daje toliko važnost kao za greh bluda. I on kaže, ako vas vaše oko sablažnjava, izvadite ga. Ako vas vaša ruka sablažnjava, odsecite je. Jer je bolje da uđete sakati u carstvo nebesko, nego da celo vaše telo gori u paklu. Znači, Tako je. To je, ljudi, vi ne shvatate koliko tu važnost daje. Zašto? Jedna od najgorih stvari koju Bog mrzi, jeste preljuba. I u fizičkom i u duhovnom smislu. Tako je. U duhovnom smislu, preljuba sa drugim bogovima. Prva zapovest. Ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova osim mene. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Ne pravi sebi rezan lik, niti kakvu sliku od onoga što je gore na nebesima ili dole na zemlji. Tako je. Znači, nemoj da ti niko drugi ili ništa drugo bude na prvom mestu u odnosu na mene. Tako je. To se, ajde kažemo, odnosi na kipove, na ikone, i tako dalje, i tako dalje. Odnosi se na to da ti ne bude novac na prvom mestu. Pa nemoj novac da ti bude na prvom mestu. Prolazno. Sutra možda te nema. Nemoj da ti tvoje veze budu na prvom mestu. Tvoja žena, bilo ko. Bog da ti bude na prvom mestu. Bog da ti bude na prvom mestu. I fizička preljuba je isto jedna... Bog, Nikola, za tebe ima ženu. Već sad ima ženu. Spremnu za tebe. Čeka i da ona i ti se izgradite karakterno i da ti on pošalje. Zamisliti kako ti preljubu činiš i prema Bogu i prema tvojoj ženi sutra. Spavajući i bivajući u vezi sa nekom drugom ženom. Katastrofa. To nije žena koja je određena za tebe. Ja imam iskustva ljudi koji danas kada su pokušali, znači spavali su s jednom ženom, devojkom, drugom, kad su došli do braka, znači to je lično iskustvo, ljudi koji su mi pričali, kada su došli do braka, to su takvi gadni osjećaji da to ne može da bude iskreno, da to nije taj odnos kakav bi trebao da bude na tu izgradnju, kako Bog poziva i kako treba da bude, jer je Bog osmislio koncept braka. Bog je osmislio koncept braka, Bog je osmislio koncept praznika i sve ovo što sad pričamo, ja kažem, evo, ne morate ništa da mi verujete, uzmete Sveto pismo i pročitate. Ceo svet, sve ovo popularno što ide, što se promoviše mainstream, sve ide protiv onoga što je u Svetom pismu. Zašto je to tako ako Bog ne postoji, evo odmah za ove evolucioniste, zašto je to tako ako Bog ne postoji, zašto se daje opšte nešto protiv toga? Znači sve ide protiv morala, sve ide protiv zdravlja, sve ide protiv toga i danas, na primer, desit će se situacija to isto da se vrati kako su drugi ljudi reagovali i kako sad reaguju, na primer. Desit će se situacija da će ljudi da vas prozivaju, evo mene svi, ti si hardcore, znači hardcore si, ekstremista si, ako se čuvaš za brak nećeš da spavaš sa ženom. Ako nećeš da glasaš za promociju javnih kuća, da se legalizuju javne kuće, na primjer. Da. Znači ti si ekstremista. Čuvaš se za ženu, ali isto tako ti što pričaju to kukaju kad se raspada brak, kad mu uzme pola kuće žena i ostalo kako to već biva, kada se tako uzimaju samo, znači radite na sebi. Nemoj da budeš rob svog tela, nego gospodari svojim telom. Izgradi se uz Boga i veruj mi, bit ćete dijamanti, imat ćete takav brak, kakav se sanji, kakav svako od nas želi, da ima partnera koji će da bude odmah tu, koji neće da beži u prvom problemu od tebe, to će da bude ljubav, prava porodica, ona atmosfera. Gledajte te stvari koje ne mogu novcem da se kupe, jer to je ono što ostane. Danas, evo ja ću sad da radim karijere, to je nužno zlo, slažem se. Treba da radiš, treba da privređuješ, ne možeš da živiš od vazduha, ne mogu ja sad da se molim, da budem fanatičan, da čekujem Bog će mi dati s neba. Znači Bog ne radi sa lenjivcima, moramo da radimo, da zaradimo, da steknemo, da pokažemo da nismo lenjivci. Evo ovo što si malo pre rekao, veći je gospodar od svog srca nego onaj koji osvoji grad. Tako je. To piše u Bibliji. Tako je. Znači, Amin. Pustite vi karijeru, evo ti si naravno rekao, to treba raditi, treba da vam to bude, ali verujte mi, evo u mom iskustvu, a nadam se da će i Nikola da potvrdi, a i ljudi koji su iza kamere, kada vi stavite Boga na prvo mesto, kada vam je Bog i kada ga ljubite svim svojim srcem, svojom dušom, svojim telom, on vam podari materijalno, i duhovno, i fizički, i na sve strane. Znači, na sve strane. Kaže u Bibliji, u psalmima, kaže i vaše kace će se prelivati. Vaše kace će se prelivati. Koliko je to blagosloveno. Ja kada sam saznao za Boga, kada sam pozvao Boga da bude deo mog života i stavio ga na prvo mesto, ja sam dobio i materijalno,
i duhovno. Sva vrata ti se otvore. I to je ono što Isus kaže. Tražite najpred carstvo nebesko i njegovu pravednost, a sve ostalo će vam se dodati. Nemojte da se brinete šta ćete jesti, šta ćete piti, šta ćete obući. Pa zar se za svim tim ne brinu i neznabošci? Pogledajte vrapce na grani, koji niti seju, niti žanju, a Gospod ih hrani svaki dan. Pa niste li vi pretežniji od vrabaca? I nemojte služiti dva gospodara, jer ćete jednog voleti, drugog ćete prezreti. Jednog ćete poštovati, a drugog ćete umanjavati u tom svemu. Apsolutno. I ovo malo pre što si rekao za porodicu, lako je da ja nađem neku devojku. Da ti ideš i da ja imam brak kao što imaju i svi ljudi ovoga sveta. Tako, ali ajde ti budi karakter, ajde ti radi na tome. Svi danas radimo, evo, ljuska, idemo, treniramo, vamo, tamo. To je super, treniraj, treba da imaš zdravo telo, da treniraš, da si fizički aktivan, to je super za zdravlje, za sve živo u životu, za duh, iz depresije, da radiš nešto, da korisno. Poenta je, radi karakter, nemoj, džabe lepa ljuska kad je unutar ljuske praznina. Džabe. Lepota će da prođe, ostaće karakter u starosti, nećete niko gledati zbog toga kako si čovjek. Danas, sutra, evo to za materijalno, samo da se nadovežem, za materijalno. Ja ću sad da ga ganjam materijalno. Možda mi padne cigla na glavu, neće me biti. Neće me biti. Za 100 godina neće nikog od nas biti, jel tako? Daj da budemo što bolji ljudi, da gradimo bratske odnose, da radimo pametne stvari, da promovišemo pametno. Danas, evo, svaka druga pesma, pare, droga, kurva. Evo, samo zastani. Ne treba ti da znaš grčki prevod, nešto, da bi pročitaš sve to pismo, zastani, evo. Samo oslušaj oko sebe šta se propagira. Sve ono što je nakaradno, sve oni nakaradni sistemi, što je, na primjer, nešto pre 100 godina bilo normalno, danas to nije normalno, i što kaže u posljednjim vremenima, ja sad ne govorim za ovo, neću da ulazim sad u teologiju, u posljednjim vremenima ljudi će govoriti za sve što je dobro, da nije dobro, a za sve što je loše da je dobro. Znači sve će biti obrnuto. I upravo o tome se govori, da čuvaš sebe, jer ćeš te to sačuvati, da ideš uz Boga, i to će ti doneti, u stvari, blagodat i ostalo. Kad ti staviš Boga na prvo mesto, znači, radio sam poslove neke, gde, na primjer, sad treba da uradim nešto, na primjer, držanje nekih praznika. To je 16. korak, ja se slažem sad, ali dajem kao primjer. Znači, sad Nivici si da ćeš dobiti otkaz ako kažeš to, ali ne kažeš. Kad god sam rekao, otvorila mi se još bolja opcija, znači, evo, svedočim, verujte mi, to jest nemojte da mi verujete, pokušajte, uzmi probaj, evo, ja ne kažem, evo, nek svako uzme da proba lošu naviku da ostavi na 7 dana, neka proba da usvoji neki od ovih načina, pročitaj Sveto pismo, mnogo će ti koristiti, evo, predlog ti je da ne pročitaš jednom, nego više od jednom put. Znači, kad završiš jedno čitanje, okreneš i opet čitaš. Ma naravno, ali ljudi treba to da čitaju sa razumevanjem, slažem se, ali prvi put neće dobiti te sve informacije koje će moći da pokupi i da povežu drugi put. Objedinit će sve. Baš ovo što si rekao malo pre, da kada si se dvoumio da li svom šefu ili bilo kome da kažeš za to, baš evo trenutno čitam jednu jako dobru knjigu, zove se da li Neokaljani ili tako nešto, o jednoj porodici koja je živjela u Nemačkoj tokom Drugog svjetskog rata i oni su čitali Bibliju, držali se biblijskih principa i tako dalje, i kada je došao rat, on je bio regrutovan, da sad skratim priču, nacista, bio je u ratu, a on je imao porodicu kod kuće, žena mu je čuvala decu i tako dalje, i pošto tada znaš da su Jevrejima zabranjivali da im deca moraju da idu u subotu u školu i tako dalje i to. Tada kada je još počeo rat. Kada je počeo rat, da, u Nemačkoj, i igrom prilika, i ona je naravno biblijski hrišćanka je bila, i oni su isto poštovali subotu kao 7. dan, i kako se zove, dolazi ona do tog direktora škole, i on joj kaže, gledajte, vaša deca ne mogu da idu u školu. I on kaže, ne mogu vaše deca idu u školu, jednostavno moraju da idu. Ona kaže, izvinite, kaže, ali ako ja budem birala, ako moram da biram između poštovanja vaših zakona i Božijih, kaže, prebiram Božije. I on kaže, bit će posledica po vas, bit ćete vi. I ona odlazi kući, pomolila se Bogu. I to je istinita priča. I nije prošlo 3-4 dana, taj isti direktor škole je bio regrutovan, otišao u vojsku, i došla je da li neka žena ili neki drugi čovjek, ne mogu da se setim, koga nije bilo briga za to. Da li deca idu, da li ne idu i tako dalje. Tako da, ovo je priča baš za to da jednostavno, kaže Isus u Bibliji, ko se mene odrekne među ljudima, odreći ću se i ja njega.
U sudnjem danu, da. Znači, nemojte da se odričete Boga. Nemojte da vas je stid ovoga. Nemojte da vas je stid toga. Ovo ste vi. I u ovo se ogledajte svaki dan. Svakog dana u ovome se ogledajte. Ne u delima ovoga sveta. Ne šta ovaj radi, ne kako ovaj izgleda, kako ovo, kako ono. U ovome se ogledajte. I evo, baš si spomenuo poslednje dane. Baš želim da pročitam sada kakvi će ljudi biti u poslednje dane. Šta kaže apostol Pavle u u drugoj poslanici Timotiju, 3. poglavlje, od 1. do 5. stih kaže. Ali ovo znaj da će u poslednje dane nastati vremena teška. Jer će ljudi postati samoživi, srebroljupci, hvališe, ponositi, hulnici, nepokorni roditeljima, neblagodarni, nepravedni, neljubavni, neprimirljivi, opadači, neuzdržnici, besni, nedobroljubivi, izdajnici, nagli, naduveni, koji više mare za slasti nego za Boga. Koji imaju obličje pobožnosti, ali su se sile njezine odrekli. Ja mislim da je ovo najbitnije na kraju. I tu se mnogi ljudi sapliću, koji imaju obličje pobožnosti, ali su se sile njene odrekli. Što kaže, čisti su s polja, ali su prljavi iznutra. Prljavi iznutra. Znači, ja sam hrišćanin. Kakva su tvoja dela? Da. Kako se Hrist, jer kaže apostol Pavle, nisam više ja koji živim, nego Hrist koji živi u meni. Da. Kako se Hrist odlikuje u tebi? Kako on izgleda u tebi? Razmislite o tome. Stvarno razmislite o tome. Da li imate samo oblik pobožnosti, a sile ste se njene odrekli, ili imate silu Isusa Hrista? Jer vera bez dela samo po sebi je ništa i dela bez vere su isto ništa. Tako da... Hoću da se vratim na neku tvoju priču, da mi kažeš nekako šta je bilo, jer smo otišli, ali mislim da je bilo baš ono žustro. Jedno vuče drugo. Da, jeste. Reci mi, šta je bila nekad prelomna tačka u tom životu, ili da li je to možda bio neki događaj ili iskustvo, kako si ti saznao nekako za biblijskog Boga, za Bibliju i tako dalje? Šta je nekako bila prelomna ta tačka da ti prelomiš to? Ovo je dobro pitanje. Baš sam razmišljao o tome dolasku vamo i sećam se tačno kod da je juče bilo. Znači, to je bilo, ja sam uvijek znao za Boga, uvijek sam znao da postoji Bog, bez da sam ja pričao s nekim. Znači, uvijek je nešto bilo meni Bog. Ja sećam kad sam bio mali, evo jedan događaj koji nisam pomenuo u detinjstvu, desilo se jednom da sam otkinuo mladež. I sad ovo je možda malo smiješno, ali bio sam dete. I roditelji i svi su mi rekli, znaš, ako te otkineš mladež, možda dobiješ rak i da umreš. Ja otkinem mladež. I ja odmah krenem, Bože, molim te, odmah krenem, Bogu se odmah molim, vamo tamo. I ja sam od onda znao, znaš, iako mi niko nisam ja pričao s roditeljima, znaš, ko je Bog, vamo tamo, znaš, Bog je neko koji je stvorio svijet i to je to, znaš, imaš sad ti u detalje da ti upoznaš Boga. A svi znamo da je Bog, ajde, mnogi se ne slažu s tim, jer neće da poveruju istini, i argumentima koja ima, dokazima, ali svi znamo da je Bog stvorio svet, imamo crno na belo i niko ne ide da upozna Boga, nego samo znam, pa da, on je stvorio svet i obilazi ga, znaš, niko. I prelomna tačka je bila gde sam ja došao u taj jedan period, već u meni, pazi, u savjesti je meni bilo, ja nikad nisam čitao knjige, lektire i te gluposti, znači nikad, domaći sam radio u školi, znači nikad nisam kući ništa radio vezano za školu. Nego sam sve, jedino ajde sad da budem iskren, jedino kao zadnja godina kad imaš maturu i ostalo, onda sam radio nešto i to su mi radili prijatelji jer ja nisam uopšte, nije me interesovalo, nego sam samo završio, kako sam završio, ali završio sam dobro, nažalost, jer sam završio školu uopšte, ajde sad da ne zalazim, vučem jedno drugo opet. I došla situacija, kažem, nisam nikad imao za želju da čitam bilo šta. Jedino što sam voleo je istorija, i istoriju sam jedino išao na takmičenje i to je bilo, zašto ovo pričam je bitno za cijelo ono što ću da kažem. Jedino istoriju sam voleo od svih predmeta, ali onda sam posle shvatio da je to sve falsifikat, falsifikovana istorija i sad što je pisano, na primjer, za komunizam, da ne zalazim sad u to. I bukvalno ništa nisam voleo da čitam, mrzelo me, uopšte ta cijela literatura u školama i ostalo, ništa. I dešla je situacija da se meni odjednom budi želja u drugom srednje i u prvom, uzmi čiti Sveto pismo. U meni se budi želja, znači nije meni niko, ja nemam nikog u društvu ko to radi, ko to čita, ko ima da mi priča, nisam išao u crkvu, nisam ništa tad sam već nismo ni slavili slave, toliko bilo je tu nekih situacija u porodici, nebitno, i uopšte
budi mi se želja odjednom kao, trebao bi da pročitam Sveto pismo, znaš. I tako, to se vuklo, mislim, 2 godine se vuklo, dok ja nisam uzeo da pročitam Sveto pismo. I šta je onda počelo? Znači, pre nego što ću onda da pročitam i uopšte prvi put Sveto pismo, počelo sam da preispitujem sve. Znači sve, to sećam, bilo je pre 4 godine u januaru, početak januara, početak ove godine, da kažem, po ovom računanju vremena, u januaru, pre 4 godine, počeo sam sve da preispitujem, počeo od hrane. Ja sam, na primjer, za vegane govorio da nisu normalni. Znači, to nisu normalni, oni su hipici, okej, oni to rade, ja ne osuđujem, ali nisu normalni, znaš, kao, to sam imao mišljenje. I ja kažem sebi, to sećam, baš bio januar, druga nedelja januara, ja došao kao iz teretane, savu pod upalom, i sećam se, pulsira mi sve u meni i kažem, što ne bi probao? Ajde da dam šansu da probam, da vidim da li to stvarno ispitam. Jer opet kad pogledaš, staviš na papir, nemaš neke negativne posljedice koje mogu da se dese. Ako ti upražnjavaš nešto, na primjer sad ti kažem, Gorki, Stefane, uzimaj, pij vodu svaki dan. I ti ćeš sad da vidiš, jer voda može, ako ja pijem svaki dan, da mi donese neke negativne posljedice. Ne može. Ajde da probam da vidim šta će mi to doneti pozitivno. Da. I ja uzem i probam, na primjer, to počelo od toga, od ishrane. Znači, od toga je počelo i onda sam krenuo sve živo. Kad sam ja video, evo, već 4,5 godine ja ne jedem ništa, meso, slatkiše i te gluposti, ja nisam imao ni jedan zdravstveni problem, počeo sam da uvodim zdrave nove navike, od toga sve živo sam krenuo da preispitujem. Krenuo sam da preispitujem religijske grupacije. Da li to sve ide, evo što savjetujem i vama, nemojte ništa da mi verujete, šta kažem, ja nisam ni jednoj religijskoj grupaciji, znači ni jedna, što može da se navede ni u jednoj, samo čitam Sveto pismo i trudim se da idem po tome, maksimalno koliko mogu, nisam savršen, kažem, ja sam ovde najgori među svima i to je moje mišljenje. Samo pročitaj i vidi, uporedi. Svaka religijska grupacija govori jedno i onda samo skrene 90% govori kako treba i onda 10% skrene s puta. Tako je, slažem se. I poenta je, samo treba biti samoukus Boga, ne treba ti da, što kaže Gospod, da li je to bilo u delima apostolskim ili baš, ko će nam skinuti Sveto pismo kao s neba, da nam ga donese ili otići preko mora da nam ga isto donese, u tom fazonu, parafraziram. Ono je tu i to je jedno, i ti kad pogledam, evo sad otičem si te teme Svetog pisma i opšte Boga, ti kad pogledaš ko su bili apostoli, to su bili Jevreji, to su bili ribari, to nisu bili fakultetski obrazovani ljudi kao u današnje vreme, da poredim, kao fariseji tog vremena i ostalo. To su bili, da kaže, nije to uvreda da ti kažeš da si ti prost i da jednostavno živiš. Znači, bavio si se zanatom nekim koji tad nije bio to vreme cenjen. Jednostavno, kao, prosti ljudi, jednostavno, nisi ti treba da završavaš teologiju, da ti znaš, meni ljudi pričaju, ti treba da naučiš da završiš grčki jezik, da završiš hebrejski, da živiš 10 godina da bi ti znao Sveto pismo. Pa druže, ako ti, evo, ova majica crna, ako mi svi vidimo da ova majica crna, šta je problem da ja kažem javno, ljudi, ova majica je crna, jel vidite da je majica crna, pa svi vidimo istinu. Tako je. Znači, poredi se. A reci mi, na primjer, kada si ti krenuo da čitaš Sveto pismo, kad si krenuo da nekako menjaš sve to, da koriguješ svoju ishranu, da koriguješ svoje navike životne i tako dalje, da uvodiš sve to, kako su nekako tvoji roditelji reagovali na sve to, jer ti si i dalje tad živeo sa svojima, dan danas, pretpostavljam. Da. Kako su oni reagovali na to? Cela okolina, to je bilo baš nije to bilo postepeno, to je bilo odjednom, sve odjednom. U isto vreme sve, uporedo, sve živo. I Sveto pismo, i načini razmišljenja. I uvek sam ja gledao, i u srednjoj školi sam ja gledao biznisa, i da kažem, u taj pogled financija i ostalo, kad uđem u to. I uvek sam ja, i tad sam gledao to. A što se tiče ostalog, sve se živo promenilo, sve iz korena, gledali su me, prvo je bilo Jehovin svedok, onda je bilo subotar, onda je bilo musliman, onda je bilo judejac, pa su krenuli po gradu da pričaju o meni i dan danas pričaju, ogovaraju i tako dalje. Samo nastavi. Puštam ljude da pričaju, jednostavno da probaju. Pazite, kad krenete ovako bilo šta da radite, nevezano za ovo, evo sad ne uzmemo, sad oni fanatici pričaju o Svetom pismu, vamo tamo neće da se ženi, on je ekstremista, on je nešto, okej, vidjet ćeš kad ti dođe brak, pa kad se bude razveo od žene, pa kad ti isti onaj mali tvoj sin krene da ti psuje majku, ne di Bože, ja kažem samo to su neki ekstremni slučajevi koji mogu da se dese. Nemoj to da pričaš, sad će da kažu kopirate Miroljuba. Jeste, kopiramo Miroljuba, ali Miroljub kopira Sveto pismo. Znači onda mi svi kopiramo Boga u stvari. To je jedan mi napisao u komentaru, kaže citiranje Miroljuba i ja mu odgovorio citiranje Biblije. Mislim mi smo svi na istoj strani, tako da nadam se. Tako da u svakom slučaju, u svakom slučaju kažem,
šta god uzmeš da radiš u životu, bilo da je to biznis i da se razlikuješ od većine, oni će da uzmu da te pljuje. Uzo ti da živiš moralno, što će tebi da ide u korist na izgradnju, da ti danas sutra možeš mirno da spavaš, da imaš zdravu porodicu, zdrav život, kvalitetniji život, kvalitetnije zdravstveno stanje, jer ima nešto što se zove u zdravlju, to jest u medicini, zdravstvena starost. Mi se sastojimo od duha i tela, je li tako? Znači, treba da negujemo duh i telo, zdravlje duha, ishranu duha i ishranu tela. Znači, duh i telo, to je kao nokat i meso, gde nokat predstavlja to telo, a meso na koje naleže taj nokat je u stvari to veliko duhovno. Znači, to je ono u tebi, što kažu, sve počinje iz glave. Znači, ti kad uzmeš, prvo kreneš da razmišljaš o nečem, pa kreneš da radiš, pa kad ti to radiš, onda to se odražava i na tvoje fizičko zdravlje. Znači, kako se hraniš duhovno, kako se hraniš fizički. A recimo, je li bilo, na primjer, u kući tvojoj, izbacit ćemo ti iz kuće, i te neke ekstremne onako stvari? Nije bilo toga, ali ja sam, na primjer, rekao da neću da učestvujem u kupovini cigara, u kupovini svega toga, jer ti, pazi, ja imam, kad gledam realno, nije bilo toga, otac je bio objektivan dosta, on je i takav čovjek, on je držao svoje, ali je bio objektivan, nije osuđivao druge, isto, majka je bila ono kao, govori ti, znaš, kao, šta si ti subotar, si ti sektaš, ti nisi, jer tebe neko uhvatio u neku sektu, se to uvukli vamo tamo, a u stvari ja sam sve sam mogu uz pomoć Boga, naravno, molim se Bogu i čitam, sam, ne gledajući nikog. Opet kažem, možda ti imaš internet, možda uporediš razne interpretacije sa nečim, pa da stvoriš neko svoje mišljenje, znaš, iz svih izvučeš nešto, pa porediš, pa debatuješ sam sa sobom, oko toga raspravljaš, naravno moliš se Bogu ceo taj proces. Ali, kažem, mama je bila tu na rečima malo rigorozna prema meni, ali delima je pokazala da je tu dalje uz mene, razumeš, ali nisu me odbacili u tom smislu, ali ostatak porodice, nisam normalan, ostatak porodice je prekinuo onako kontakt, krenuli su da me gledaju drugim očima, nažalost tako je, šta da radiš. Ja opet ne osuđujem, niti ja mislim bilo šta loše bilo kome. A kako si ti nosio sa tim? Pa da ti kažem, lagano. Nije bolo me uva. Pa, baš me briga, znaš. Zato što vidim da to je istina. I vidiš, brate, evo, vidiš, porodica, raspad porodici i sad ja treba sad da promenim, imaš princip, ljudi spavaju sa 1000 žena i raspadne im se brak. I sad ja vidim, on je spavao sa 1000 žena, raspadne mu se brak. Pa ja ću da se čuvam, neću da spavam, brate, znaš, radiš suprotno od toga. Šta ću da tražim savjet od nekom kome je propao brak? Ne kažem sad za roditelje moje, oni su imali savršen brak, hvala Bogu. Ali hoćeš kažem ovako, znaš, za ljude inače, porediš situacije, znaš, ali cela porodica ovako, i prijatelji, i porodica, većina, odbacili su me. Pa zar sam Isus ne kaže da će se okrenuti majka protiv oca, sin protiv majke? Znaš, to je nekako, kako kažem, proročanstvo u neku ruku. Proročanstvo za svakoga od nas. Svako od nas je imao, jer vi kada izađete iz tih normi, pravila, rituala, koje poštuje, na primjer, cijela zemlja i tako dalje, kada krenete da živite nekim životom koji je ukor za savest drugim ljudima, jer sve to što vi radite, sve što vi poštujete, sve što vi cenite, to je njima ukor za savest. To je njima jer oni ne rade to. I onda oni vas vređaju, to što smo pričali u neformalnom razgovoru, pre podcasta, kako jedina stvar zašto oni tebe, neće da imaju kontakt sa tobom, vređaju te, govore ti ružne stvari, jeste da bi oni oprali svoju savest. Da bi oni, time što se oni svađaju sa tobom, mislili da su oni u pravu. A zapravo nisu. To što ti kažeš, ti kada vidiš činjenice samo, kada se odaljiš iz te slike normi i pravila, od glasova. I kada gledaš iz nekog trećeg lica, ovaj je imao ženu, na ovaj način su se uzeli, i razveli se. Ali čekaj, samo da se zaustavim. Ništa osuđivački. Ništa upiranje prije, nego učiš iz tuđih grešaka. Samo učiš iz tuđih grešaka. Evo, ovaj čovjek je jeo ceo život meso, svinjetinu, pio je alkohol, umro zbog ovoga, ovo je zbog ovoga. Nije to samo jedan primjer iz njegovog života. To je primjer iz mog života. Iz milion života, iz čovjeka iz života, možete sigurno i vi da se poistovjetite sa time. Tako da, generalno, nemojte da mislite da to što ste se rodili u nekoj zemlji i pod tim pravilima i pod tom grupacijom, da vi mislite da tome pripadate. Sve to je čovjek izmislio. Sve to je čovjek izmislio. Okrenite se Bogu, okrenite, živite, čitite Sveto pismo i vidjet ćete gde pripadate. Vidjet ćete da pripadate u naručju kreatora univerzuma. Kaže, baš sam pričao sa jednim drugarom pre neki dan, mi se brinemo da li će naš direktor, šef, da nam da povišicu, da li ćemo dobijemo otkaz, da li ćemo da nadrljamo, da li ćemo ovo, da li ćemo ono.
A kreator univerzuma kuca na vrata našeg srca svaki dan. Svaki dan kuca na vrata našeg srca, ne bili mu mi otvorili i večerali sa njim. Znači, koliko se mi brinemo o nekoj afirmaciji od strane drugih ljudi, a zaboravljamo da nam kreator univerzuma šalje poruke svake sekunde našeg života i koliko to mi zaboravljamo svakoga dana i koliko treba da se prisjećamo toga. Reci mi, na primjer, desio ti se pre koliko me sećanje pamti, godinu i po dana, ne? Za šta hoćeš kažeš? Smrt oca. Pa manje od godinu dana, to nema ni godinu dana. Manje od godinu dana. Desio ti se taj nemili... 7-8 mjeseci. Tako. Eto, desio ti se taj nemili događaj sa smrću oca. Naravno, ako ne želiš da pričamo o ovome, možemo... Naravno da želim da pričam što da ne, slava Bogu, eto. Ne za to. Ne, naravno. Ali reci mi, kakav si ti odnos imao sa svojim ocem? Da li ste se poštovali međusobno? Generalno, kakav je to bio odnos? A najbitnije od svega toga mi je bilo kako si ti uspeo, kao mlada osoba sa 20 kusur godina, da se izboriš protiv toliko velike tragedije i gubitka člana porodice sa kojim si ti svaki dan živeo i tako dalje. Kako si uspeo da se izboriš protiv toga i nekako šta si naučio iz celog tog iskustva? Pa imali smo, ne znam, odnos za poželiti. To je bio moj najbolji prijatelj i mogu se pričati s njim o svemu. To je osoba koja je uvijek bila tu za tebe i jednostavno, isto i majka, naravno, ne mogu da izostavim majku iz te priče, oba ih podneko volim i stvarno, zahvalan sam Bogu na mojim roditeljima. Kakvi god da su, to su tvoji roditelji, preko njih ti je Bog dao život, treba biti zahvalan. Neko sanja o tom možda životu koji ti imaš, sad da provučem i to stvarno, ali kažem, imao sam stvarno odnos koji je, ne znam, baš pravi prijateljski odnos, pravi prijatelji, najbolji prijatelji, uvijek je gledao tu da pomogne. To su, opet kažem, ljudi koji najmanje gledaju sebe, gledaju druge, da drugima, on će da ide u podsepano, ti ima i a iako ima da kupi za sebe, ali da ostavi, opet možda će zatrebati nešto tebi, razumeš. Tako da, stvarno dobar odnos, ne mogu, baš i nedostaje mi iskreno. Ja sam prebrodio, hvala Bogu, ali uvijek će da bude taj veći nedostajanosti i svega. Kako ne? Pa, situacija je takva bila da zelo loša ishrana, sve živo. Šta konkretno? Pa, loša ishrana, meso, konstantna konzumacija mesa. Vi u mesu ljudi imate, mi nismo mesojedi po anatomiji, mi nemamo enzime za varenje holesterola. Kogod mi ne veruje ima moja stranica, ima stranica od koga god imate danas internet, možete da nađete, evo ja ću kazati moju ako nije Zdravo tkivo na Instagramu. Imate sve živo tamo, možete da proverite. Nismo mesojedi po anatomiji, nemamo enzime za varenje holesterola. Ako samo jedete meso, masti, sve što je životinjskog porekla, bilo tu da su slatkiši, grickalice, sokovi, to što sadrži sve šećere, beli šećer, belo brašno, sve to utiče, uzimam kvalitet zdravlja, malo po malo uzima svoj mah, jer nijena bolest se ne desi tako što neko danas krene i sutra dobije, nego si ti uporan u toj lošoj navici i to se akumulira u tebi dok ne pukne i prouzrokuje bolest, jel tako? I to se desilo upravo tamo, on je inače bio i na Kosovo i on je shvatio, evo odmah da kažem, on je i na Kosovu i u Hrvatskoj moj otac bio, on je shvatio kako je to manipulacija, da ti ideš da ratuješ, zato što je sve neko vuče konce, lutkarska predstava, tako da odmah ću i to da provučem da znate. Jer svemu smo pričali, sve što se dešava. Situacija je bila takva da je on počeo da ima probleme sa srcem, imao je giht, imao je astmu, imao je dosta problema, baš dosta na promenu vremena, na primjer, baš dosta problema, baš je bio, što se kaže, zapušen. Imao je problema, pošto je pio mnogo lekova, koje su lekari prepisali, doći ću do svega toga. Natekla mu je jetra, stomak mu je bio ovako, sve izpočine, da. I s time živio dosta... Je to zbog alkohola ili zbog... Ne, nije konzumirao alkohol. Nego zbog... I konzumirao je cigare, nažalost. Ali... A zbog čega mu je natekla jetra? Zbog lekova. Zbog lekova. 2 kese pune lekova koje mu ništa nisu pomagali. Samo po veće doze. Znači, išao je u Novi Sad, imao je infarkt. I tu mu je leva strana umrtljena, a desna strana radila na 30%, i onda mu je ugrađen onaj stand i to sve što ide. Ljudi, evo sad ću da prekinem samo na trenutak.
Da li se slažeš da ako ljudi budu bili zainteresovani, da ti ponovo dođeš kod mene u podcast i da ceo taj podcast posvetimo samo zdravlju? Za sva zadovoljstvo, ako želite. Da damo ljudima ono svetlost neku, jer što kaže, danas je medicina toliko uznapredovala da nema zdravog čoveka. Znači, ne postoji zdrav čovek. Sve više apoteka. Da napravimo, na primjer, nekih 7 načela ili 10 načela šta bi čovek trebao da radi. Počnemo od treninga, ishrana i tako dalje, san. I da lepo to razložimo na činioce. Sad nekako prelazimo to onako površinski, ali ako želite, recite u komentarima i napravit će, doći će Nikola ponovo sa zadovoljstvom da mi to snimimo, da i tu svetlost damo kao i za ovo duhovno što sada radimo. Ali reci mi, na primjer... Što Bog radi preko nas ispravka. Apsolutno. Apsolutno. Znači, imao je problema sa jetrom. Imao je probleme sa to, ja kažem, tu je sve uključeno u smrt mog oca, je uključena, kažem, njegove loše navike većinski, ja ne opravdavam mog oca, nisam pristrasan, znači gledam realno, objektivno, njegove loše navike, njegov način života, koje utiču na danas sutra. Tu je bio i stres. I stres i sve to ima svoje, i tu su i problemi porodični, svašta je tu bilo, da ne zalazim, i taj stres od vrata, znači ti čovjek kad ode u rat, koji je to stres, znaš, ali opet kažem, on je opet neko sačuvao tu neku savest u svemu tome i loša procena lekara. Znači, on malo išao je u Novi Sad, išao je u Kikinsku bolnicu, gde god svugde. Ma ti si dobar, tebi je srce dobro, znaš. I šta se desi? Dođe do jednog lekara i kaže mu lekar, ma ti to umišljaš. I čuju okolni ljudi, pošto je malo mesto, čuju okolni ljudi i krenu da ga ismevaju. On je baš patio od bolova, razumeš? I krenu da ga ismevaju kako on to umislio. Kako on to umislio u glavi i naš, on je lud. Razumeš, pa dali su mu etiketu da je ludi u tom nekom periodu, ne sad da oni nisu dolazili. I dešava se to da je on digao ruke od tog, pije on lekove, ali digao ruke od tog, kako kažem, već je vidio da to ne radi posao, jer 2 kese puno lekova, 150 evra mesečno, ljudi, ništa mu nije pomoglo. To je možda neka mala para, ali stvarno svaki dinar znači svakoj kući. Kako ne? I svakom domaćinstvu, pogotovo kad je neko veće imanje. Kese 2 pune lekova, svega i svačega unutra, ništa ne pomaže, samo povećanje doza, a jetra sve gore i gore. A jetra služi za pranje svega toga i onda ispaštaju drugi organi, jer ti lekovi, opet, na primjer, za povišeni krvni pritisak, hipertenziju, ti lekovi, na primjer, bukvalno koliko urade, ništa dobro ne urade. Znači, ti popiješ to, ono ti smanji, tipa lupam, dajem primjer sad, hormone, znači narušava ti sve ostalo, znači sve živo, koliko posledice ti pravi organizam. Naprimjer, popiješ jedan antibiotik za stomak, on ti uništi sve dobre bakterije za sledećih godinu dana. To je po jednom istraživanju koje je. Znači, samo eto to, on je video da to, on je krenuo, video kako ja živim, zato kažem, jako je bitno da ti kreneš, što smo pričali na početku, da otac bude primer. Ti tim, ne samo svom detetu da možeš da budeš primer ako živiš dobro, nego i drugim ljudima oko tebe. Evo ti sad radiš loše i patiš se. I vidiš, gleda onaj Stefan, ili Pera, Števa, vidiš njega i gleda kako on dobro živi. Šta on radi? Daj da vidim šta on radi, da probam ja. I ti probaš ono, ali vidio si po njegovom primjeru kako je njemu dobro, kako on zdrav. Nisi čuo nijednom da je bio kod lekara ili nešto, razumeš? Isto tako, pošto je hvala Bogu na tome, moj tata je bio objektivan, dosta nije bio zatvorena guma i video je neke stvari i krenuo da menja navike. Krenuo da ostaje to malo masti i ostalo. Kažem, doktori, loša procena, njemu je sve dobro, on je nastavio da ide s tim bolovima i sam je rešavao bolove. Ja sam umeđu vremenu počeo da učim samostalno medicinu, da kupujem literaturu i ostalo, ne bi li mi pomogao, razumeš, jer ti gledaš kako neko tvoj voljeni pati, logično da ćeš da uradiš sve da mu pomogneš, da mu olakšaš, razumeš, kao i svakom drugom. Nebitno je da ti je bližnji, jer ti nije, jer ga znaš, jer ga ne znaš, logično da ćeš svakom, ako si iole pri savesti čisto i da ćeš svakom gledati da pomogneš ako možeš, jer opet i greh je i ne pomoći, da gledaš neko ako pati i ti ga gaziš, i krenuo sam da učim medicinu i ja sa godinu dana te medicine, učio sam godinu dana, pita me on, pokušao mi pričamo, stalno smo pričali, ne veruje, proba aloe veru, nema šta nije probao, sve živo probao, to su suple priče, ta aloe vera i ostalo. To je isto kao lekovi, znači ti toga piješ, dobro ti, kad prestaneš da piješ, vrati se na staro. Znači ti ne menjaš navike, znači ako hoćeš da se oslobodiš od bilo koje bolesti, moraš da menjaš navike. Ja sam već tada imao par ljudi s kojima sam radio ovako, koji su me pitali za savjete, koji su se izlečili. Ne da sam ih ja izlečio, ja sam ih samo savjetao kako da se izleče, oni su promenili navike, izlečili se. Znači ima nešto iza mene što može da potvrdi te reči. Ne što sam ja uradio, a kamo li gde je doktor Richard Schultz, gde je doktor Caroline Day, gde su ostali doktori koji su bili na svetskim univerzitetima, koji imaju knjige, bestsellere o svemu, doktor Colin Campbell, doktor Vance
Feller, znači mnogi znameniti doktori koji su pričali o tome, koji su poslati, koji su skinuti sa pozicijama baš zato što su davali rješenja ljudima kako da otklone svoje zdravstvene probleme i poboljšaju svoj kvalitet života. I dešava se situacija, probao je sve živo, ništa nije radilo i desi se na kraju, kasno nažalost, ali opet desi se da on posluša mene. Pazi, znate ono kad si bolestan, pa imaš Pre nego što kažeš, ubačena mi je misao u glavu, samo da ne zaboravim, zapamti gde si stao. Ako neko ima neke zdravstvene probleme, pošto mi sad sigurno nećemo dati sve i tako dalje, i to bit će emisija za to i bit će pitanja vaša kako se nešto može izlečiti u nekom možda od narednih videa, ali preporuka Facebook grupa Izlečite se sami se zove. Facebook grupa ima preko, 300-400 hiljada ljudi. Alen Dodić je admin te grupe i svaka stvar koju on tu daje je zlata vredna, verujte mi. Koji god problem da imate, ukucajte tu u toj grupi, naći ćete. Ako ne na kraju dana, pišite poruku Alenu Dodiću u toj grupi da vam on pomogne i tako dalje. Ima iskustva ljudi koji su se izlečili od raznih bolesti. Verujem mi da i ti znaš za tu grupu. Znam. Znači, preporuka za te zdravstvene probleme. Tako da nastavi za oca. Situacija je sledeća. Počeo da radi na sebi. Znači, pazite, ja sam se molio Bogu svo vreme, nisam ja došao da te vučem, ajde Stefane, ajde, naš mog oca, ajde, ne. Pričali smo malo po malo, ja pokazivo, treniram, sve živo sam postizao na toj ishrani, jer ljudi kažu ti kad radiš ovo, imate dokaze na mojoj stranici zdravo.tkivo, gde ja mogu, evo, nekog to interesuje, mene to apsolutno ne interesuje, gde sam dizao 150 kila na mrtvo i, na primjer, na toj ishrani, razumiješ, samo govorim kao svedočanstvo da je moguće na toj ishrani da se postigne mnogo više i kvalitetnije, nego čak na ovoj, što ljudi promovišu, nisi muško ako ne piješ alkohola, ako ne jedeš meso i tako te stvari, naš. U svakom slučaju, počeo je da radi na sebi, počeo je da ostavlja loše navike, polako, nažalost, ali sigurno, i počeo je da dobije svoju boju. On nije mogao da ode od moje kuće do ćoška, koja je jako blizu ćoška. Znači, nije mogao, zadiše se, ne može da se kreće, leže svo vreme unutra. Jako je bitno da cirkulišete kada ste bolesni, da se krećete, da ste fizički aktivni, da menjate, navike. Pazi ti, kad ti, evo, kogod da je imao problem s nekim grehom, kao što je cigara, neka zavisnost druga, ti što duže radiš taj greh, što duže upražnjavaš, što se on više ukorenjuje u tebi. I to ti je teže kasnijim godinama da ga ti iskorenjuješ. Zato kažem, čuvajte se poroka, čuvaj se ti dečače i ti devojko, čuvaj se poroka, nemoj uopšte da zalaziš u tom, zato što drugarica puši vamo tamo, ne interesuje te to, beži od toga. Sutra ćeš ti imati problem, ta drugarica neće biti tu, nego ćeš ti sama nositi sa sobom, što je teža borba, da se ti izboriš sam sa sobom i sa svojim lošim navikama, nego da ideš u rat. Bukvalno teža borba. Svako ko je to dožive može da svedoči o tome, i svako ko to proživljava, ovim putem podrška. Znači, borio se. Jednostavno, počeo da ostavlja loše navike, krenuo da mu se vraća zdrava boja, on je mogao 5 km da prepešači. Pa samo 10 dana je primenio ono što piše u literaturi koju ja čitam, dr. Richard Schultz najviše, čišćenje creva, krene se od debelog creva, pa se krene čišćenje pluća, pa jedno za drugim naš. Krenuli smo prvo od debelog creva. 10 dana nije koristio cigare. Znači ti 40 godina upražnjaš neku naviku, 30 da kažem, i 10 dana ti izdržiš nije on teološki bio pismen, ali on krenuo da se interesuje za tu moju stranu i krenuo da govori, krenuo je da preispituje sebe time svim i bukvalno vratila mu se boja. Znači, doktori, Novi Sad, Kikinda, niko ne može da mu pomogne da mu otkloni problem. Uradio je čišćenje creva, čišćenje debelog creva, rešio je problem, taj koji je imao. Znači, da krene da se guši, da krene tu da ga hvata, promenio je navike. Kako je krenuo da menja navike, nije uopšte imao to ispoljavanje tog problema, više prestalo je. Znači, da ne veruješ za 10 dana, oni nisu mogli godinu i po dana, 2 da reše taj problem, on je za 10 dana rešio problem. Situacija, sve ide na bolje, oće i post na sokovima 10 dana, čišćenje, detoksifikacije cijelog organizma. I dešla situacija da nakon toga, kad je to velika borba i ti sam to znaš i kogod da je svedoče prolazi kroz neke stvari, to je mnogo velika borba sa tim navikama i on se vratio na staro, nažalost, posle tih 10 dana, ali ne u onoj mjeri kako je bio pre. Vratio se na cigare, jednostavno, Sotona radi svoje, dolaze ljudi i to će isto biti, evo, opet da kažem i vama, i tebi koji gledaš ovo, to će isto biti, kad ti kreneš da radiš nešto dobro, da ostavljaš neku, da se boriš sam sa sobom, da otklanjaš svoje loše navike, doći će neko ko će da ti ispred tebe da krene da ti puši,
da te vuče, znači doći će iskušenja da vide da li, a ta iskušenja su tu da vide da li si ti čvrst u tome, koliko si ti odlučan da ti to ostaviš i nemoj da padneš pod iskušenja. Moli se Bogu i radi na sebi i trudi se, zaokupiraj se pametnim stvarima i gledaj da ostavljaš to. I šta je bilo posle kada je, on se vratio na staro? Vratio se na staro i daš situacija da se opet, krenuo opet da se ispoljava taj problem, da se guši vamo tamo i to je krenulo i ta posljednja sedmica, to nikad ne zaboraviti, bili smo nešto da se provozamo neki račun da platimo za kuću i kažemo meni, ajde sledeće nedelje, kao opet idemo, kao sad još jače, kao on pozitivan, ono sve u folu, ja srećan, brate, idemo, sad će da se izleči naš, ja moću da pričam ljudima da posvedočim zašto stvarno radi, on je išao bukvalno, evo moj komšija, kogod, mogu ljudi da posvedoče o tom, on se hvali ljudima koliko je njemu bolje, kad je probao samo to. Čišćenje creva, sokovi, ono, doktor Richard Schultz metode i ostale metode koje tu ima, zakoni zdravlja, naravno, i ostalo. Promena samih navika, jer ne možeš ti da se izlečiš sa navikama s kojim si se razbolao, nema šanse, znači mora da menjaš navike, neće ti nijena magična tableta pomoći, ko što ovi doktori kažu, idi, evo ti brufen, evo ti ovo i pi i tebi će da bude dobro, neće ti biti bolje dok ti ne promeniš navike. I na kraju se desi situacija, to je posle 2 dana, slošilo mu se jako, bukvalno je pao i počeo da mu se menja boja, krenuli smo da ga reanimiramo, došli su doktori, intubirali su ga, odveli su ga, bukvalno odvedu ga kod da je njihov, znaš, ono, ne govori ti ništa, ne javljaju se. Ja razumijem da je situacija taka, ali možeš da kažeš šta, kako, znači, ne javljaju se ceo jedan dan skoro. Ti brineš, razumeš, odvesti oca vamo tamo. I na kraju se desi, javio se on tu, čuo se s majkom kao da je dobro, pitala ga je dobro, naravno neće da optereći, nije kao dobro sam i daš situacija da je preminuo. Ali i mnogo me to pogodilo, naravno, koji, znaš, čovjek koji je tu uvek bio za tebe ceo život, odgajio te, bukvalno dao je sve maksimum da ti imaš krov nad glavom, da ti imaš da jedeš, da piješ, da ti imaš sve što druga deca imaju, da ti nisi uskraćen ni za šta, što je popularno, znači želeo ti najbolje, razumeš, ne ono da nisi uskraćen ništa što je loše, nego ono da ti imaš naše igrice, da ti možeš isto da budeš u društvu, u socijalnosti i vamo tamo, što je mislio, znaš, najbolje su ti želeli. I kako da te ne pogodi, i pas kad umre pa te pogodi, a ne da poredim to, ljubav između oca i sina i stvarno, bilo mi jako teško, nisam mogao da jedem, nisam mogao da spavam, bukvalno sam gledao u tom trenutku, zvao sam kako god sam stigao, samo da vidim da li ne mogu nešto da uradim, nebitno mi je šta je god zahtevalo da samo da uradim, da pomognem nekako, jer znam, ti kad padneš u ruke lekarima, to je 90% to, razumeš, pogotovo u tim nekim situacijama, jer je to, opet kažem, idealno loša procena. Ja ne upirem prstom u nikog, opet da se razumemo, ponovit ću se 1000 puta, jer ljudi vole da ubacuju reči ili izvrću reči, ja ne želim nikog da osudim, stvarno, i ti lekari verovatno nisu imali ništa loše, ali kad ceo taj sistem je pogrešno naučen i kažem, nisam mogao da jedem, da spavam, ništa, nekoliko dana. I dešava se situacija, ja se nadam da će svi sad dobro da slušaju, dešava se situacija gde ne mogu više, ne mogu da funkcionišem više, toliko nenormalan bol u grudima, raspadam se, gotovo mi, suze idu same, plakao sam, koji svako ko bi plakao, nisam robot. I samo sam klekao dole i pomolio se direktno Gospodu Isusu i u tom trenutku nisam ni izgovorio do kraja molitvu, u tom trenutku kao da mi je neko skinuo taj teret i od tog dana je krenulo sve onako da mi se stišava u meni, da se stišava kao i da me prolazi. Ali opet kažem, ostaje tu uspomene, trenuci i ja kažem, zahvalan sam za to Bogu, ja sam znao to će u nekom trenutku biti realnost koju ćemo svi doživeti da izgubimo nekog roditelja. Sad ti ne znam da ćeš ti otići pre ili on, opet to su sad stvari, tehničke stvari. Ali kažem, eto, pomolio sam se Bogu i sad da nije bilo Boga, zato kažem sva slava i hvala Bogu, da nije bilo Boga, ja danas ne bi bio ovde, jer to je prevelik šok, ja mislim, za nekog, to su depresije, ti kad pogledaš druge. Da ja nisam imao duhovnu utemeljenost. Pogotovo kad si tako mlad. Da kažem tako, aj sad neću da pravim, sad svako će da kaže svoj problem da je najteži. Ali ti kad pogledaš druge ljude, vidjet ćeš da to nije uopšte lako. Ja ne kažem da je to lako, ali hoću da vam kažem, koliko ne nestaju problemi iz vašeg života kad vi idete uz Boga, nego ti si već od svakog tog problema koji naiđe na tebe. Bukvalno, kako sam se pomolio, tako krenuo da mi se stišava sve u meni, kao što sam rekao, slava i hvala Bogu, stvarno, sad ne bi bio ovde, ne znam, verovatno bi bio u kući u nekoj depresiji, zatvoren u sobi, ne znam, baš bi kad te pogodi, jednostavno, navikao si 22 godine živiš tim nekim čovekom koji ti, najbolji ti prijatelj, razumeš, i više ga nema,
Sad ideš iz sobe i vidiš kroz prozor njegove sobe, mahneš, on tebi mahne, pa se zezate, pa sve te lepe trenutke koje si imao sa ocem, koje, opet kažem, to su, kakvi god da su, to su tvoji roditelji, oni su gledali najbolje. Možda je to nešto najbolje pogrešno, na primjer, čokoladu da ti daju, ali oni su gledali najbolje, gledali su iz srca. Zato poštujte svoje roditelje, to što si rekao, šta sam ja iz toga, ja sam to znao i pre toga, ali to te, što kažu, kad izgubiš nešto, onda znaš više da ga ceniš. Ali ja kažem, nije da nisam cenio dok je to bilo, ali onda već vidiš koliko ti ono fali. Još više, naravno, kad ga nema, logično da ti fali, ne bi ti falio da je tu, znaš. Tako da ceni svoje roditelje, bez obzira kakvi su, nemoj da se odgovaraš, poštuj svoje roditelje. Ako vidiš da ti nešto ne odgovara, snalazi se. Ali eto, slava Bogu što se ti izvuku iz tog problema i što eto danas možeš da svedočiš ljudima da ako i oni upadnu. Da dožive bilo koji problem. Jer ja sam dosta, na primjer, viđao hrišćane koji uđu u cijelu ovu priču, krenu da žive tim životom i onda misleći da hrišćanstvo znači da ja nemam više nikakve probleme, da je to cveće i drveće, da je to bajka. To nije bajka. Vi ćete da imate iste probleme kao što ste imali i pre toga. Samo što, to si ti dobro rekao, samo što ćete vi biti jači od svih tih problema. I Bog vama nikada ne kaže da nećete imati probleme. Bog vam kaže da ćete u tim problemima imati mir. To je glavna stvar. To je ona stvar zbog koje mi snijamo ovaj podcast i eto, pričao sam u nekim mojim onim emisijicama od po 10-12 minuta kada se Petar našao na moru. Tu su bile bure, bili su talasi, bile su nedaće, bili su oluje i tako dalje. Sve dok moj pogled bio upravljen u Hrista, on nije pao. Čim je pogledao u oluje, u talase, u bure, u nedaće, u ovo ono, on je pao. Onog trenutka je on pao. Imate upravljen pogled ka i Hristu. Evo i Nikola je rekao, znači, naravno da bit će tu i suza, bit će plakanja, bit će svakih stvari, ali nekako na kraju dana Bog je onaj koji nam daje mir. Bog je onaj koji nam daje ispunjenje i tako dalje. A reci mi, Nikola, pošto evo za svedočanstvo i drugim ljudima, a i mladima, jer prvenstveno ovo želim da snimam za mlade ljude, jer nekako vidim koliko su se mladi ljudi, kako i vreme odmiče, nekako udaljili od Boga, udaljili od njegove prisutnosti i tako dalje. Evo i ti sigurno možda posvjedočiš tome koliko se sad kod mladih ljudi u 20. godinama javljaju neke bolesti koje do pre 100 godina nisu postojale uopšte. Da mlada osoba ima kronovu bolest, da ima rak, čega god, probleme sa srca i tako dalje. Pritisak. Reci mi, kako ti gledaš na to? Koji bi savjet dao mladim ljudima? Šta da rade? Ajmo nekako ukratko da im nekako... Ukratko, najbolji i najužetiji savjet, menji navike. Znači, ako radiš nešto loše, posljedice te neke bolesti su navike koje ti upražnjaš svakodnevno. Znači, opet kao što sam rekao, niko se ne razboli za jedan dan što radi nešto loše, nego je uporan u toj nekoj lošoj navici i onda to prouzrokuje upravo posljedicu dobijanja neke bolesti, jel te? Kao što su te neke popularne današnje bolesti gde je epidemija velika, nažalost. Znači, menjaj navike, gledaj da živiš zdravije, imaš zakone zdravlja. Evo, preporuka za neke dobre knjige je Dr. Richard Schultz, Dr. Rolin Day, Dr. Rolin Day. Znači, mnoge, besplatno sve na internetu možete da najdete. Probaj, evo, ti lupaš gluposti, nema šanse. Probaj, evo, uzmi mesec dana, probaj taj neki zdrav način da vidiš kako ćeš se osjećati. Probaj bez te neke zavisti, izbori se s tim. Svaki mesec da ostaviš jednu lošu naviku, da vidiš kako će biti. Koje su glavne stvari koje mladi ljudi danas rade? Ajde, prvo ćemo dati uzrok, pa ćemo dati uzrok, pa ćemo dati rješenje. Koji je uzrok? Zašto mladi ljudi danas se toliko razboljevaju od raznih bolesti? Koje su te neke stvari za koje ti kažeš? Ishrana. Dobro. Loša ishrana, znači holesteroli, masti, pržena hrana, ovi fast foodovi, što se kaže junk food, ovo smeće od hrane koja se konzumira, to mnogo akumulira, ti svi otrovi i otpaci od tog smeća se akumuliraju to sve treba telo da, i svaki organ posebno da, sistem organa za varnjenje i svi ostali sistemi treba da obrade, da ti to, znači ishrana, fizička,
nedovoljna aktivnost fizička, danas imaš ti sve te poslove, na primjer neki su nedovoljno aktivni, pa proširene vene na nogama, pa šta može još da se javi odatle, pritisak, problemi s pritiskom, sede na računaru, sede u sedećim položajima dugo vremena, znači krećite se, fizička aktivnost, ishrana, na vreme da se spava, melatonin se najviše luči od 12 do 3 sata uveče, i isto tako i zdrava duhovna ishrana, znači da ne gledaš pornografiju, da se čuvaš u tom smislu, jer džabe tebi ako se ti zdravo hraniš, ako zdravo živiš, ako si aktivan, ako si ti pod stresom nekim. Tako znači, ljudi meni pričaju, pa da, znaš Nikola, upravo si ti to što ti pričaš, ali eto, ajde sad mi ti reci, glavni dečko, isto neki iz mog mesta, glavni dečko živeo je zdravo, sportista vamo tamo i umre. A taj dečko ne da je bio pod stresom, znači konstantno, znači iz toga može da se javim, taj znači, duhovni aspekt je isto tako bitan da se neguje, kao i fizički aspekt, znači ishrana, šta gledaš, šta radiš, čemu razmišljaš, ima nešto što se zove neuropeptidi, to što je povezano s sa ćelijama imunog sistema, to je usko vezano sa tvojim načinom razmišljanja. Znači ako ti imaš suicide misli, tvoj imunni sistem će da ide u tom smeru. To je dokazano, evo svako ko može da pogleda i doktora Richarda Schulza i mnoge drugi zamenite doktore koji pričaju o tim naučnim istraživanjima, u svojim naučnim istraživanjima, svojim literaturama o tome, znači i kako razmišljaš i šta radiš i koliko radiš, sve to ima svoje, znači zdrav način života i ishrana, to je ono ukratko, obuhvatno sve, znaš, da živiš zdravo, da se hraniš zdravo, da ne jedeš ovo što je kupovno smeće sa belim šećerom, sa belim brašnom, znači gledaš, biraš manje zlo uvek, ja nemam ovo, moram prskano, jedi prskano, bolje to da jedeš nego da jedeš, ne znam, nešto što je masno, meso, ne znam, burger neki iz neke... Ali evo da ne kažem, da ne bude samo neka sušta priča i tako dalje, nemojte nama ništa da verujete. Probajte sami, proverite, vidite, jer evo ja danas ne znam mladu osobu koja nema neki problem. Da li problem sa gojaznosti, da li problem sa bilo kojim vidom, rak i tako dalje. Ja sam imao jednog kolegu sa bivšeg posla koji je imao rak testisa sa 20 godina. Katastrofa. Sa 20 godina rak testisa. Mislim, ne osuđujem, ali baš... Ne osuđujem, ali samo hoću da dam neku širu sliku. Da. Katastrofa. To su stvarno... Žao mi je, nadam se da si izlečio. Ne, on se izlečio, dečko operisao je to rak i to, mislim operisao je, nažalost. Nije znao za biljnu ishranu i tako dalje. Tako da nemojte nama ništa da verujete. Ako vas zanima literatura, ako vas zanima, evo rekao sam i za grupu na Facebooku Izlečite se sami. Pišite mi na mailu, pišite mi u komentarima, rado ću vam pomoći, jer na kraju dana to je i moja dužnost, eto, da pomognem koliko mogu i Nikola, eto, možete i njemu na Zdravo tkivo na Instagramu da se javite. I eto, Nikola, kako se približavamo, eto, kraju ovog našeg druženja, nadam se da ti je bilo prijatno i super, i nadam se opet nešto. Da se vratiš 10 godina unazad, 12 godina unazad, šta bi rekao sebi? U smislu, šta bi rekao sebi i šta bi rekao... zašto te ovo pitam? Pitam te iz razloga, postoje mladići, postoje devojčice koje se nalaze u 12. godinama, 15. godinama, kada hormoni kreću da lude, kada ne znaju ko su, koji ne znaju šta su, koji se nalaze u jako velikim depresiji, anksioznosti, možda konzumiraju i neke antidepresive, idu kod psihologa i tako dalje. Ne mogu da se pronađu u ovom svetu. Koji bi ti savjet dao njima, da ostavimo sad po strani sve te stvari, koji bi ti sad savjet dao njima, šta bi im rekao, ajde kažemo, u toj duhovnoj perspektivi, jer možemo mi da pričamo i o zdravlju i o tim stvarima, ali mislim da je duhovno zdravlje pre svega najbitnije, posle toga naravno i fizičko. Jedno vuče drugo, da. Jedno vuče drugo. Šta bi rekao ljudima, eto, deci, to mi je najbitnije da kažemo, jer to danas toliko ima i samoubistava i depresije. Pazi, to je bolest 21. veka. Ti do pre 100 godina nisi imao depresiju, anksioznost i tako dalje. Ali zašto nisi imao? Mi smo baš pričali sa od jednog našeg drugara, njegova baka živi na selu i ona kaže, kakva depresija? Pa kaže, deca su sa 12, 15 godina, 16 bila najbolja. Najviše su slušali roditelje. Znaš, nije postojalo to uopšte. To tek danas postoji. Hoću da mi kažeš koji savjet bi dao njima, eto, da bi je nekako upotpunili i zaokružili celu ovu priču. Postavit ću se
kao da dajem savjet samom sebi pre 10 godina, kao što si rekao. Uzmi da čitaš Sveto pismo na početak, da bi mogu da razlikuješ šta je dobro od lošeg, jer će te to čuvati od tih nekih pogrešnih poteza u životu, koja će ti naneti mnogo štete u kvalitetu života, bilo za brak, bilo za mnoge druge stvari koje su opet bitne, koje opet utiču na zdravlje, mogu da utiču na zdravlje. Radi na sebi, nemoj da juriš devojke, nemoj da juriš i ovaj svet, samim tim što gledaš Sveto pismo, radiš na sebi, učiš neki zanat. Na primjer, ja da sam sad da se vratim 10 godina nazad, ne bi išao u školu, u ove škole, tražio bi neku alternativu, išao bi, polagao bi samo ispite, možda ima i ta alternativa, ima privatne škole, šta god, samo što manje da si tamo, jer ti tamo uništavaju ti jednostavno, to je tako, tamo se propagira to sve, tamo da, kao što sam ja vidio, moji svi vršnjaci što sam pomenuo, svi su krenuli za jedan dan, počeli da puše, a pre toga su svi bili sportisti, zdrava priča, kao ide on da bude sportista, nešto, vamo tamo da trenira, da drži, da čuva svoje telo, vamo tamo, i za jedan dan ovako, jedan je propušio i svi krenuli, hoću ja da probam, znači čuvaj svoje, ne ideš u školu, uči neki zanat, uči nešto da radiš. Nešto će ti koristiti, što ti možeš da privređuješ i sebi, i kući, i da ostaviš svojim sinovima sutra u budućnosti. Što više gledaj da naučiš, što više veština u životu, svaka veština dobro dođe. Na prvom mjestu Sveto pismo, kreni se Bogu, izgradnji sebe kao čoveka. Eto, znači da kažemo da je glavna stvar da se okrenemo Bogu, da nas ne interesuje što ovaj svet ima da kaže, da mi idemo za Boga, jer Isus kaže 2 su zapovesti najbitnije. Voli Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojom i svom silom svojom i voli bližnjega svojega kao samoga sebe. Nemojte da vas interesuje šta će ovaj svet da kaže. Nemojte da vas interesuje šta će roditelji da kažu, šta će bližnji da kažu, šta će vaši prijatelji da kažu, da li će vas ismevati. Pa ako su nekoga ismevali, to je bio Gospod Isus Hristos. Znači, nemojte da pripadate paternima, nemojte da pripadate stvarima ovoga sveta. Nemojte da vas ovaj svet oblikuje. Idite protiv toga. Protiv toga idite. I verujte mi, doći će mir, doći će ispunjenje u životu, doći će to. Prva i najbitnija stvar, krenite da čitate ovo Sveto pismo, krenite da se molite Bogu, krenite da živite ispravno i vidjet ćete kako će stvari u vašem životu krenuti da se menjaju. Ako ovo gleda neki ateista koji ne veruje u Boga, koji nikad nije ni razmišljao o tome, a u depresiji, anksioznosti i tako dalje, savjet za tebe. Uđi i u tišini svoje sobe. Pomoli se nekom biću, Bogu, Isusu Hristu, da ti se reši taj problem koji imaš. I vidjet ćeš, i evo ja potpisujem da će ti se problem rešiti. Garantujem da će ti se problem rešiti. Jer rešio se meni, rešio se njemu, rešio se ljudima iza kamere, rešio se hiljadama ljudi koje ja znam. Verujte mi. Probajte. A sa svim tim dolazi fizičko zdravlje, koje je nekako druga nekako stavka u cijeloj priči. Najbitnije, krenite ljude, čitate Sveto pismo, molite se Bogu, izgrađujte karakter i tako dalje. Nemojte da imate, kao što smo čitali malo pred, imate obličje pobožnosti, a da ste se sile njene odrekli. Nemojte. Ja sam hrišćanin. Dobro, i kako se to reflektuje na tvoj život? Eto. Nadam se da je ovo bilo na izgradnju i da smo, pomogli nekim ljudima da preispituju svoj život, da preispituju šta oni to rade u svom životu, na koji način mogu da isprave svoj život i na fizičkom i na duhovnom nivou. Tako da, Nikola, hvala ti puno, hvala ti što si se iscimao sve iz Kikinde, da dođeš ovde, da ovo snimimo, a nadam se da je bilo ono što se kaže blagosloveno, da nisi uzalud dolazio. Još jednom hvala ti puno i sigurno, ovo ti garantujem, da ćemo u nekom skorašnjem periodu, ako ljudi to budu tražili naravno, da napravimo još jedan podcast gdje ćemo da pričamo o nekim 7 ili 9 nekih postulata zdravlja, fizičkog zdravlja, gdje ćeš ti moći da kažeš neke savete ljudima šta mogu da rade, šta da upražnjavaju i tako dalje. Tako da hvala ti još jednom, a vi ako želite ovo Sveto pismo, da čitate, ako želite da vam ono promeni život, a evo Nikola i ja vam garantujemo da hoće, javite se meni na mailu stefkegorenjak@gmail.com, pišite mi, poslaćemo vam besplatno ovo Sveto pismo i eto, hvala vam puno i uz Boga. Pozdrav.